Pa dobro, 4-4, ja ne znam, jeste zadovoljni ovim rezultatom? Naravno smo zadovoljni. Naravno smo zadovoljni. Veliki bod na strani, da vam kažem, ekipa Pirota uopšte nije ni malo naivna ekipa. Momci koji znaju da igraju futsal, momci koji se vidi da su igrali nekad dobar futsal, samo imam veliku primjedbu, ne na suđenje, konkretno suđenje. Znači, cele prve lige konkretno suđenje je katastrofalno, jer oni su izgleda, misle da se futsal igra kao i veliki futbal igra zbog njih. Dobro, ali znači, to je najvažnija stvar. Tako je, ovdje svaka čast svima, svaka čast na organizaciji, svaka čast s ovim momcima. Želim puno uspjeha ekipi Pirota, da i ove godine i oni i mi obezbedimo poziciju, znači, da ne ispadnemo. Da su oni amateri, da idu u drugu, treću smenu rade, dolaze s posla da bi igrali, tako da... Da, verujem vam, sve kod nas je poluamaterizam. Većina njih radi, mi imamo samo dva igrača sa strane koji stanuju oni tu valju. Oni sad žure, petorica od njih žure u treću smenu. Verujem, sve verujem. I sad to, cijeloj ekipi želim sve najbolje. Hvala, srećan put i svako dobro. Hvala vam, prijatelj.